Živimo u vremenu kada nam je vera u vaskrsenje i te kako potrebna. U vremenu nepravdi, nevolja, žalosti, iskušenja, patnji i muka sa kojima se svakodnevno susrećemo u ovom zemaljskom životu i pitamo se kako da ih prevaziđemo. Odgovor je verom, strpljenjem i nadom u Hrista koji je rekao da nas neće ostaviti i zaboraviti samo ako mi ne ostavimo i ne zaboravimo njega. Ako majka zaboravi porod svoj, ja te neću zaboraviti, kazao je Gospod. Mi moramo da uvek budemo svesni da sve nepravde, nevolje, tuge i žalosti sa kojima se suočavamo u zemaljskom životu privremeno traju, a mi, hrišćani, verujemo da nas očekuje večni život u Hristu. Kada, na primjer, znamo da privremeno treba da pretrpemo neki bol ili operaciju, da bi posle toga bili zdravi i živeli normalno, nismo toliko u strahu. Tako bi trebalo da bude i sa našim hrišćanskim životom. Problem je što često gledamo život u okviru ovozemaljskih granica i onda nas brige i problemi ovoga sveta toliko obuzmu da nismo u mogućnosti da tajnu života sagledamo šire.